Nebo nad Maradikom. Došao sam opet do tog Maradika, da posetim dragu, ne znam je li sama. U džepu mi njena izgledala slika, iznenada svetlost postade mi tama. Ispred crkve stoji sva u belom, njen osmeh me mami da je kradem, neko drugi skinuo je veo, shvatio sam više nema nade. U crkvenoj porti među anđelima, prikrivena želja ostao na oltaru, videla je mene među svatovima, jednu ljubav prokockanu staru. Vidjet ćeš ti, draga, prošlost davnu, plakat ćeš nad izbledelom slikom, kad se setiš šta je bilo davno i kako gori nebo nad Maradikom. Bravo.